Na žitnim poljima zemljoradničke zadruge Graničar u Moroviću, koja ove godine ima 690 hektara pod ovom kulturom, pali su prvi otkosi pšenice. Tim povodom, na ovom uglednom imanju, nedavno je održan stručni skup o ovogodišnjoj žetvi hlebnog zrna kao žetveni dan. Prema prvim rezultatima, očekivani prinos na poljima Zeze Graničara biće od 5 do 7 tona po hektaru, ali nažalost ima parcela gde je rod potpuno uništen od silnih kiša. Kako kažu ratari, u ovom preduzeću najveći problem predstavljaće im cena, koja još uvek nije poznata, jer su pored velikih količina padavina ove godine imali izuzetno visoke troškove proizvodnje. Mogu vam reći da smo tehnologiju koju inače uobičavamo zadržali, bez obzira što su inputi bili jako skupi, tako da ove godine smo imali rekordnu cenu inputa naših, znači pogotovo đubriva, tako dalje, pa smo onda, da kažemo, nekako očekivali da ćemo, kada budemo skidali tu pšenicu sa tim inputima, sa tom tehnologijom, da ćemo imati i prinose. Nažalost, nije se to ostvarilo zato što imamo, očito da su uslovi klimatski bili takvi da su oni u neku ruku diktirali kako će ta pšenica da sazri. Mi smo, što se tiče tehnologije, znači dali punu tehnologiju, imali smo i zaštitu od bolesti, mada ove godine jako brzo, rano su se pojavile bolesti, pogotovo rđa, i prskanja koja smo posle toga provodili, u neku ruku su zaustavili, ali nisu mogli da spreče do kraja štetu na tim pšenicama. Moram priznati tu da se radi o tome da neke sorte su bolje podnijele to sve, a neke su, nažalost, slabije i manje otporne bile. Tako da prvi otkosi koje smo mi uradili govore da ćemo imati žetvu takvu da ćemo imati rekordnih prinosa, a imat ćemo i prinosa koji su ispod nekih prosjeka, znači negde će biti prinosa od 5 tona pa do 8 tona. Mi se nadamo da ćemo neki prosjek bliže 7 tona imati, ali da kažem, nije samo problem ni toliko te kiše i ta klima koja je bila, međutim problem je što veliki količina oborina napravila to da nam je oštećenja došlo, da je bilo uništene pšenice i tako dalje. Ne toliko sada u proleće koliko u jesen prošle godine, tako da kažemo od nekih 690 hektara, mislim da je možda jedno 20-30 hektara uništeno, pa će to ukupno da neku drugačiju sliku i tako dalje. Mi inače u našoj proizvodnji zastupamo negde više od pola proizvodnje, semenske proizvodnje. Što se tiče, kažem, onih pšenica koje su dale slab prinos i slab je i kvalitet, znači tu je i hektolitar slabi, a one koje su bile dobre, one imaju i dobar hektolitar. Ove godine zavisi da li su ranije sorte, da li su kasnije, kad je sejano i tako dalje. Tako da će biti, da kažemo, jedna od godina koja će imati velike oscilacije, ali mi u Graničaru generalno računamo da ćemo biti zadovoljni sa prinosom. Druga stvar je sada cena. Ako smo imali rekordne inpute, onda smo, svi su inputi nastali kad je cena bila 30 i nešto dinara, a cena je sada, znate dobro, negde 20-22 dinara. Nažalost, preporuka da ne prodajemo je dobra preporuka, ali znate, ne možete da ne jedete ako ste gladni samo zato da bi uštedeli, nego morate da jedete. Znači, mi moramo trošiti, prodavati tu pšenicu da bi mogli da finansiramo naše tekuće obaveze, tako da je to otprilike to. Mi smo se svi malo poveli onom cenom od prošle godine, pa smo i velike površine zasijali. Inače, ja očekujem naprotiv obrnuto, da ove godine će se baš zbog ovih dešavanja i tako dalje, bez obzira što su inputi pojeftinili, da će se manje površine zasijati, ali generalno, normalno, naša država proizvodi daleko više nego što nam treba, tako da, s te strane to.